Dragi gledalci, nadam se da večeras uživate u dobre pesmi i dobre muzici, a ova emisija mora da se čuje, mora da se pamti, zato što je sa nama večeras gospodin Goran Kratki. Ajde, Gogi, dobroveče, dobrodošao. Ajde. Đile, bolje te našao. Dobroveče. Imaš novo kolo koje ćemo večeras promovisati. Kako se zove kolo? Imam, tako je. Došli smo ovde da promovišemo to. Kolo se zove Rolex. Rolex kolo, to je zbog ovog sata 100% koji imaš ovde, ali dobro, zbog toga baš. Da bude interesantno. Okej. A kaži mi, gde radiš, gde nastupaš, s kime radiš? Pa radim sa svima, Žile, evo, da iskoristim priliku da i to najavim ovako javno. Radim sa svima, nisam vezan za nijedan orkestar, tako da ko želi da mu ja sviram na veselje, može lično da pozove, bit će broj telefona. Da, broj telefona, evo ga na ekranima. Dakle, broj telefona Gorana Kratkog, ako želite ovog gospodina koji fantastično svira, pozovite ove broje telefona. Sad mi kaži, da li se sprema još nešto novo, ovo kolo ćemo promovisati, naravno. Da li spremaš još nešto novo? Sprema se, sprema se. Pošto ide ova letnja sezona. Tako je. Dugo sam pravio malo pauzicu neku, pa sprema se dosta novih stvari koje će, naravno, ovde kod tebe biti. A reci mi, da li radiš, kao i svi ostali muzičari, da preko tebe mogu ljudi da pogode sve, što se tiče orkestra, što se tiče pevača i... Naravno, može i tako, može i to isto, tako da ima broj telefona, ko želi kompletan orkestar sa zvezde, pevači, pevačice, ko što znate, dugo radim... Dugo si na estradi, baš to. Na estradi sam dugo, tako da postoju te priče sa svim našim poznatim zvezdama. Da, tako da, eto, svi koji želite, naravno, možete se obratiti na ove brojeve telefona, još jednom da napomenemo. Gogi, slušamo novo kolo, Rolex. Slušamo novo kolo, tako je. Ajme, dragi naši gledalci, uživajte Goran Kratki i kolo Rolex. Rolex.